Posebno sam ponosna na naše programe prekogranične saradnje. Detalje ćemo čuti i od drugih govornika i vi vrlo dobro znate, ali posebno sam ponosna zbog toga što kada sam postala ministar za evropske integracije i naravno za evropske fondove zadužen, vidljivost predpristupnih fondova među građanima Srbije je bila ispod 10%. To je poražavajuće. Ja prosto nisam mogla da verujem da su prethodnici moji koji su se ovim bavili toliko malo govorili o tome šta je Srbiji na raspolaganju. Ne samo zbog podrške evropskim integracijama, već zbog razvoja Srbije i zbog onoga što je ključno, a ključna reč evropskih integracija je razvoj. I to je mir, naravno, mir, stabilnost i razvoj. Danas ja mogu sa puno ponosa da kažem, posle velikih napora koje sam i lično, ali i svi koji su u ovom procesu, dakle i ministarstvo i pregovarački tim i dakle svi koji smo u ovom procesu, smo došli do toga da danas po istraživanjima javnog mnjenja koje smo radili, građani preko 45% do 55%, dakle ljudi u Srbiji, zavisi naravno o kojim programima govorimo, prepoznaje projekte i programe koji su finansirani iz fondova Evropske unije. To je velika stvar, ne samo zbog podrške evropskim integracijama, već zbog toga da se informišemo i da i drugi koji možda nisu dovoljno ušli u ovaj proces vide na koji način možemo da koristimo sredstva koja su nam na raspolaganju. Prema tome, koliko smo se bavili, evo tu je i Tanja, koliko smo se bavili pregovaračkim poglavljima, verujte, isto toliko smo energije, da kažem, upregli i potrošili pokušavajući da podignemo pre svega razumevanje i vidljivost za postojanje evropskih fondova i za pripremu za ono što naravno sledi kada postanemo članica Evropske unije. Ja bih se smatrala krajnje neuspešnim ministrom, krajnje neuspešnim, da za 4 godine nisam makar podigla, dakle, i svi zajedno, ja kad kažem ja mislim i na ceo moj tim i na ministarstvo, dakle, da nismo podigli vidljivost i razumevanje naših građana da evropski put nisu samo apstraktne stvari koje su u suštini nisu apstraktne, one su najkonkretnije, ali da su to i lokalni putevi, i lokalna, dakle, infrastruktura komunalna, i projekti, dakle, kulturne saradnje, pogranične saradnje, i održivog turizma, i da su to, dakle, projekti koji zaista na dnevnom nivou poboljšavaju život našeg građanina, i to je ono što mislim da je naš najznačajniji uspeh. Ja vam zaista čestitam svima da dobrim projektima uvek može bolje, ali ja stvarno mislim da mi ovo dobro radimo i zadovoljna sam time. Naravno, potrudit ćemo se u saradnji sa delegacijom i Evropske unije i sa našim partnerima da radimo još bolje i još više, ali ja vam još jednom čestitam i nadam se da ćemo i u iduću godinu, kada slede i neki pozivi za programe, čini mi se, evo tu je Dašić, Dašiću ide za Mađarsku, dobro, i ove programe koji su u toku, da ćemo još više podići interesovanje, imati dobre projekte i da ćemo i iduće godine biti još zadovoljniji učinjenim.